Tako da vidite, znači ta osoba mora toliko da vas voli da je spremna na sve. Znači da je spremna da istupi javno, da istupi kod svoje porodice, da prihvati činjenicu da ne možete imati dete sa njom, da ne možete imati brak u kom će biti dece, da kaže svojim roditeljima da se ne nadaju potomstvu, da se ne nadaju unučićima, da se ne nadaju nasledniku i tako dalje. I to su velike žrtve i to su velika odricanja. I niko me neće ubediti da, iako postoje takve muškarce, oni su 1:1.000.000, da će da prihvate svesno da nemaju dece, osim ako ne mogu iz nekog zdravstvenog problema, onda razumemo. Ili recimo ako su imali dete, ne znam, u nekom drugom braku, tako. Da prihvati, da nosi taj krst, da ceo grad zna da je on sa vama, da možda izgubi i status svoj, da može da utiče na njegovo zaposlenje, ali živimo u takvoj zemlji, da izgubi prijatelje, tako dalje. Jednostavno, mislim, jako je to teško. Tako da svi ti muškarci neće s vama ništa ozbiljno. Zato sam je rekla, vraćamo se ponovno na Skojevku iz Drugog svjetskog rata. Ja sam recimo razgovarala sa doktorkom, tada u to vreme, jer me takođe porazila činjenica ta. Iako sam ja znala, ja sam čitala tome da je nemoguće da neko ko je biološki muškarac rodi, iako on promenio fizionomiju, ali vi ne možete promeniti stopalo, ne možete promeniti kost, ne možete promeniti prste, ne možete promeniti lobanju, ne možete promeniti nos od hormona, ne možete promeniti ramena široka, ne možete promeniti duži trup i kraće noge karakteristične za muškarce, uzanu karlicu koja je karakteristična za muški pol. I mnogo nekih stvari koje je nemoguće i posle milion operacija i posle kamiona hormona da popijete i da ubrizgate, vi ne možete neke stvari promeniti, pa tako ni reproduktivne organe u tom smislu. To je nemoguće. Sada, postoji mogućnost da vi zamrznete svoje spermatozoide pre nego što promenite pol ili pre nego što uđete u drastičnu hormonsku terapiju. Pa onda da neko sa takvom osobom, vantelesnom oplodnjom, ima dete. A druga najjednostavnija, to je kao recimo kad se zamrzava janje ćelije kod žena, tako isto se može zamrznuti sperma ili ti seme. Sperma se može zamrznuti, pa onda neko ako hoće nekad da sa takvom osobom ima dete ili da jednostavno rodi to dete po vantelesnom oplodnjom. Ako nađete recimo ženu. Sad, u Srbiji mislim da ne postoje surogat majke, a mislim da u svetu postoje i mislim da u stvari bi na to možda bilo neko rešenje, kada bi se zakonski uvele surogat majke koje bi normalno za novac i kako već to ide zakonski da bude regulativno, rađale decu s takvim osobama vantelesnom oplodnjom. Ili ako hoćete na neki drugi način da se izrazimo, da jednostavno napravite dete pre nego što završite operaciju promene pola, ali sad je to rizik kako vas pitati to dete, tako da ulazimo u dublje i dublje stvari, naravno. Ja ga ne bi sigurno vaspitala loše u tom smislu, ono bi bilo tradicionalno vaspitano, sa visoko moralnim vrednostima, to što sam ja, to što jesam, ne bi se uopšte odrazila na to dete i tako dalje, ali imate raznih ljudi i raznih čudi. Tako da, sad, malo smo produžili mnogo priču, pa sad oko postojanja dece, oko generalno pravljenja dece i ostalih stvari, ćemo razgovarati posebno temu, jer trebali bi na opet 3 emisije sada da se, mnogo smo raširili priču. Ali samo hoćemo reći da, znači takve osobe ne mogu da rode decu, mogu da naprave decu pre nego što promene pol, a sad opet treba ta osoba da želi da ima s takvom osobom dete. Ja sam stalno razmišljala u stvari
Pa meni žene i ne treba. Meni je samo važno da mi neka žena rodi dete i to je dovoljno. Ja bih njemu bila i otac i majka. Apsolutno. To bi to bio odgovor na to za muškarce. Znači, ljubav retko postoji s njihove strane. Nešto ozbiljno također retko postoji. I sve su to u stvari neke... I ako postoje neke veze, to su nenormalne veze. To meni... Da se baziraju na nekim seksualnim stvarima. Drugo, mene su stalno zezali kao udaje Darkolina. Pa ne, ja mogu trpim i sebe. Konkretno. A kamo da trpim sad nekog pored sebe. Mislim, nekog da živi samo, da mi komanduje. Ja sam slobodarski duh, ja volim slobodu. Pritom ne mislim ništa za neke partnere i to, nego generalno volim slobodu. Ne volim nikakve steke, nikakve zabrane i tako dalje. A drugo ne bi smjela ni odroditi. Meni bi majka istirala kao zođak. U ovom serijalu gledat ćete priču o Darkolini Dani, ja ću zvati samo Dana, o transrodnoj osobi, njenim problemima, ali i njenom životu, s kojim sam ja fasciniran. U svakoj epizodi obrađivat ćemo po jednu temu. Naravno, neće biti sve patetika, suze i bol, bit će i emisija koje obrađuju šaljive teme, ali i teme burnog i zanimljivog života. Moje sagovornice. U odjednoj špici, ali početnoj, bit će vam izložen žiroračun, način koliko želite da pomognete i sve instrukcije. Gledali ste još jednu epizodu iz emisije Priče iz realnog života. Ja vam se zahvaljujem u moje ime i moje gošće.